Rubrika Forum je otvorena za sve one koji su zainteresovani kako bi diskutovali o temi od interesa. Da bi postali deo foruma, kliknite na ovu rubriku i pogledajte teme koje su već otvorene za diskusiju. Da bi se uključili u diskusiju, vi morate izvršiti jednostavnu registraciju. Kod stranice napravite novu temu u izabranim temama, unesite ime, ako želite da napišete i e-mail, ali nije obavezno, i nastavite da pišete temu koju želite da pokrenete za diskusiju. Napišite pitanja ili sugestije i pošaljite ih kod administratora sajta. Od strane administratora izvršit će se provera i ako su vaše objave u skladu sa pravilima korišćenja ovog odeljka, objavljuju se u forumu. U istoj rubrici i temi možete razvijati konstruktivnu debatu, nudeći svoj doprinos koju moderiraju administratori sajta. Za svaku temu bit će odgovora od pravnika Centra za pravnu pomoć Kosovskog instituta pravde. Osim selektovanih tema od strane moderatora, vi možete da predložite bilo koju temu kako bi diskutovali na forumu. Posetite forum i budite deo profesionalnih diskusija o temama vezanih za ljudska prava. Posetite nas. Dobrodošli.